Izvini, nisam oprao ruke, ali ne brini ništa, bila je samo mala nužda. A si ono beše, šta? Ja sam kustos muzeja naše revolucije. Kustos, da. Jel treba neki fakultet da se završi za to? Šta radi taj kustos? Ti poznaješ u stvari neke babe i onda od njih kupuješ slike i uvaljuješ nama. Poštenim građanima, jel to, a? Ja se ne bi složio, stigao sam dule. Do duše, ja imam poneki put pozive od tih dama koji imaju ta vredna dela na prodaju, ali to je slučaj i sa ovim, a to je čisto humanitarna stvar. Kuki, pa nemoj mene da ložiš, nisam ja od juče. Koliko ima godina ta baba? Vlasnica, ova gospođa, a da, 93. 93! Pa ide u pičku, pa ona ne zna ni koji je novac u opticaju danas. To nije lepo što govorite, gosem duha. A, izvini, molim, joj si čuvaki! Reci mi iskreno, šta radiš ti, skenjavaš te babe, kako to, ono, ili truješ, šta im radiš, majke? Ne, da sam dule, to su sve legalni poslovi, verujte mi. Dobro, ajde vidimo koliko ćeš mene da odereš. Pošto ti ovo? Kad smo već kod toga, evo, ovo je veliko ulje na platnu našeg čuvenog slikara Paja Jovanovića, a ovo je njegov još čuveniji guslar. Slušajte, to je retkost. To je zaista, gospodine Dule, to je zaista retkost. Prođe po 50 godina da se nešto ovako pojavi na tržištu. Verujte. Dobro, nemoj da me ložiš, reci koliko košta ovo. Pa ja bih prije toga da vam prezentujem i naše ostale ove umetnike, ove slikare. Evo, na primjer, ovo je akvarel našeg poznatog akvareliste, Srete Bojića. A što je to tako izbledalo? Je to nešto na suncu stajalo dugo, a? Ja sam rekao da je to akvarel, mislim. Ajde, Kuki, nemoj da me zajebaš, bre. Vidi ovo, kakve su ovo škrabotine, ovo sam... Ja mogu da nacrtam, je. Ne, ovo je Aki crto, Aki, jesi ti ovo crto, jebote? Pa me sad ložite vas dvojica, a? Nije, gospod Dule, to je Varagićev crto, što je najtalentovaniji... Jedi govno, nemoj da me ložiš, bre. Ovo ulje me zanima, ove posne fore, to mani me toga. Reci ti meni, koliko ti beše ovaj, kako se zove, Pajović? Ne, gospod Dule, to je Paja Jovanović, on vam je... Čekaj. Ej, čao, Miki! Evo me, tražio si me nešto? Ne, nego sam... Spremio sam ti kao neko iznenađenje, ovo ono. Pa sam mislio da se negde čupnemo u gradu... Da se vidimo negde u gradu, ono. Ne prevodim ti, brat. Dobro, izvini. Izvini. Evo me, ja sam na pumpi. Dođi da se vidimo, na Elp, pumpi sam. Na pumpi? Aha. Tu sam s nekim mojim drugom, Kujtimom. Kujtim? A ne znam ga. Aha, važi, hvala ti puno. Ajde pa se vidimo. Hvala i pri... Šta si rekao, koliko je ovaj Jokanović? Ali nemoj da me ložiš, mislim, nisam ja neki ljakse, brate. Ako je ovo neki nepoznati, polomit ću ti obe noge, majke. Ne, gospod Dule, pa je Jovanović, ovo je remek djelo koje je stajalo u Narodnom muzeju u Beogradu godinama, a onda je za vreme rata nestalo, nije se znalo godinama gde je, dok gospođa Hadžipešić nije... How much, batice, how much? Gospod Dule, to je remek djelo. Quanto costa? Ja sam se odrekao provizije, to će malo skuplje koštati, evo, to je 30.000 funti. 30.000 funti? Pa, vlasnik je u Londonu, to je u Manchesteru živi, pa... Pa ja imam samo eure, šta ćemo sad? Pa dobro, daćemo mu eure, pa on nek menja koga jebe. Pa ti, to što kaže. Slušaj, da mi daš za ovih 40.000 eura uz ovog Baju Stanovića i ove srednjoškolce, đuture, i to je to. Je li u redu? U redu. Aki, daj pare. Deset, dvacet, tricet, četrdeset. Pazi, kustos, da te neko ne sačeka kad izađeš na ulicu iza ugla. Ja, na primjer. Ili Aki. Aki bi te zadavio ko mače. Ne za 30.000, nego za 200 eura, jel tako, Aki? Ajde, profesore, briši. Ne znaš koliko ti je malo falilo da te sad skenjam. Gospodine, bila mi je čast. Ajde, beži.